Na član 23. amandman je podneo narodni poslanik Sreto Perić.Da li neko želi reč? Izvolite. Gospođo Mihajlović, u narodu poznatija kao jedan od 5 miliona ili odlazeći ministar, ova problematika koja je predložena ovim predlogom zakona je trebala da bude na dnevnom redu, ali da bude mnogo ranije, ali nećemo sad. Što nije, naravno da od vas se to nije moglo ni očekivati. Ima više razloga da je ovo trebalo ranije ovu oblast rešiti zakonom, jer nije Beograd jedini grad na vodi. Mi na reci Drini, jednoj prelepoj, evropski lepoj i svetski lepoj reci, imamo bezbroj objekata koji su podignuti i niko ne haje i ne mari da to se ukloni. Tim pre što reka Drina za mnoge građane na tom delu služi kao izvorište pijaće vode. I vama nije palo na pamet to da rešavate. Nije vam padalo na pamet da rešavate. Mi smo više puta postavljali pitanje kada će se neke kuće, objekti Tomislava Nikolića ukloniti sa Save, ali ovde smo predložili jedan amandman koji suštinski bi trebalo prihvatiti, jer imajući u vidu značaj ove materije, ovih problema, mi smo predložili ovaj rok sa 3 godine da se smanji na 2 godine i to je trebalo da bude sasvim prihvatljivo. Možda, ukoliko su namere dobre, ovo bi moralo se završiti za 1 godinu. Imajući u vidu šta reke i vode znače i koliko je bitna ova hidrografska delatnost, ovaj amandman je trebalo prihvatiti bez ikakve dileme. Međutim, nama je to i jasno zbog čega vi to nećete, ništa, samo vi tako nastavite, pa verovatno daleko nećete stići. Veliki broj ljudi stručni koji su bili zainteresovani da se uključi ovu materiju, pre svega predstavnici Voda Vojvodine, javnih preduzeća iz oblasti voda su bili zainteresovani da se uključi ovo, da daju svoj pun doprinos u stručnom i svakom drugom smislu. Vi, čini mi se, da to niste dovoljno sagledali, niste bili spremni da to prihvatite i da se ovaj problem reši na jedan neuporedivo bolji način.